Sad je to cyber seks. To ti je seks preko kompjutera. Može 10 puta za noć. Ono nikad ne znaš da li imaš posla sa muškarcem ili sa ženom. Dobro, 10 puta je 10 puta. Pa jeste, 10 puta je. Ona je ljubomorna. Otišao je Luka u neki centar za talentovanu decu. Oće mi svisne dete. Ova, bar se Maja nije promenila. E, Maja, to jeste problem. Ona se jedina ne menja. Znaš kako ja to rešao? Kako? Pobegnem od kuće, trčkaram po gradu i gledaj linije. Ko Sharon Stone. A moraš malo kosu. Misliš, a? Moram.